Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. A sada 4,5 muškarca. Ho! Dobro reče, dobrodošli u još jednu epizodu 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Komplimenti za naš bend kao i uvek. Da. Nije ni čudo što mlađa proređaju kičmu non stop i ga gudara ovoga, kao da sutra ne postoji. E, nijedan podcast nema ovakvu muziku. Majke mile, on si više istima nego neki rvač osrednji. Na nekom takmičenju kojemu nije bitno. I nema veze, pad temperature, mlađa radi kontra, mislim. Kako, njega to kako još nema veze, da. Ubilo nas je ovo. Vidi njega. Ne, ne, mlađa je. Ali, zagreva se. Mlađa je vegetarijanac, to je zbog toga. E, to je što. Mislim rekla, da, da bi trebalo da svira u onom rvačkom kombinezonu. Da. Da, da, to sam ja hteo da predložim, ali sam imao lagani uvod, znaš, kako da... da... kako da dođemo. Da, ali vidi, da bend, ceo bend bude u plavim kombinezonima, a ti u crvenom. Znaš, da se zna da si poseban. Kao Borat. Možda. Da gori, on gori, znaš. Da. Dobro, publika, jeste dobro? Priznajmo sebi i gledalcima, danas smo svi malo kao pijene kokoške zbog ovog vremena, koje nas je oborilo. Znaš kako moja žena kaže, šta je bro, što je vremeno, što je ovako ladno, šta je s njima? I. Usta nam rade. Šta je bro, šta je s njima, bro? Ja sam popio od jutros 4 kafe. Ja sam 3. 3? Da, i zato mi se spavao. Ja sam zato istripovao da sam novinar ili pijem 5 kafe dnevno. Sponzor emisije, Klinika Laver, znam da ja sam popio 3 kafe, ja sam istripovao da si ti novinar. Ne mogu će ostati budan, majke mi, baš je ono... Malo je čudno sada jer vi nas gledate uveče, ali mi ovo snimamo u 6 ujutru. Mi sad kad završimo počinje jutarnje ovde na Novi. I Draganče mora da stigne, a da, ne mora. Da, ne mora. Ne mora, da. Ima vremena. Jeste našo posao, što je bilo? Radimo na tome, što bi rekao Bane. Biće nešto, a? Biće. Od septembra. Nešto od septembra javlja se. Muzej grada Beograda, urednik za kulturu. Od septembra više niko od nas neće biti gde je sada. Neverovatno. Znači, naša tvorica ima novi posao, ali Loka će valjda da umre do septembra. A ja ko preživi, ima i on novi posao. Ne da ima i tamo posla na onom svetu, znaš. Jesi ti otplatio kredite? Ne. Nisi? A zato ja tebe familija čuva tako? Pa tako, pa je to jedini razlog što me držu u životu. Zato si ti meni rekao, nemoj da isplaćuješ kredite, sad čuvi. Znaš kako se kaže u Vojvodini, živ baba, mrtav kapital. Da, dobro. Dobro. Najvažnije je da mislite ono što govorite. Hvala ti na familiju. To što sam ja u stanju da izgovorim, to drugi nisu i neće. Ali ja govorim ono što mislim. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Boga mi. Pre ili kasnije stvari koje mi u ovoj emisiji postavimo se zaista dese u redanom životu. Mi smo kao Nostradamus. O, otprilike, ti si više kao Baba Vanga, ali... Samo da nisam kremanci ovi. Kremanci? Ne vole ove komšije baš. Ljudi smo, nismo kremanci. To je to. Izvinjam se, ja sam Užicu služio vojsko, oni tako kažu za vas kremana. Ako niste znali, evo ja sam vam sada javio. Ja inače ne mislim to, meni ste divni. I kako još on ima, iznad, kremana i gavran leti naopako? Evo, nemoj sad, nemoj. To isto. Nemoj s kremancima se zajebaš, bacit će nam neku kletu ovdje. Ne, ja volim kremana, sam tamo stopu. Dovićiš onu kremansku kobru u letvu sa 2 eksira. Ja sam mislio to mladenovačka kobra. A to je srpska kobra. Srpska kobra. Dobro, prva tema moja za večeras. Jedna užasna žena, pojma nema da radi svoj posao, zove se Daniela Sheridan. Ona je urednik za vojna pitanja u britanskom Telegrafu. Mi smo nju već imali ovde u muškarcima kao primer nedostatka mozga, ali evo da vidite da nismo ništa lagali, da je to to. Da, ovo, da li Kosovo može da bude sledeća Ukrajina? To je bila tema dokumentacije. Da, to je... We came to Kosovo to establish whether this could be the next big conflict in Europe. I'm standing here in a mountain range with the hills of Serbia behind me. From the conversations we've had, concerns this is the trajectory the country's on. Dakle, ona je već spremna u maskirnoj uniformi. I s pancirom, da. I s pancirom da najavi neku dramu. I ako se u videu vidi da drame nema, ne da nema vojske, nema živog bića oko nje. Ali eto, čisto da vidite kad smo mi već upozoravali na nju, ona je bila u muškarcima sa ovim svojim
ako se ne varam, to je bila Lokina tema. Jeste, da. Albin Kurti calls on Britain and NATO allies to defend the Baltic state from threat of new Serbian invasion. Baltičku državu da brane od srpske invazije i tako dalje. Činjenica je da mi radimo sve što je u našoj moći da se zamerimo celom svetu ponovo. Gotovo Baltiku. A pomožu i oni, da. Ali ova pomoć koju nam oni pružuju nam stvarno ne treba i stvarno ovaj moronluk njihov bi mogao malo da ide, ja ne znam. Ja sam vidio na njenom nalogu da je završila Leeds univerzitet i pisao sam Leedsu i pitao je li vi imate department za geografiju? Da, je li imate department za debile? I odgovorili su mi. Da može da se neko piše. Imamo department za geografiju, naravno, ako se još nešto interesuje, dali smo im broj telefona i mail adresu. Za geografiju da nauči. Gde se spomenuo ja nju, čekam odgovor od njih. Čekaš odgovor. Da vidimo šta inače, se dešava tu. Ukoliko ste bilo koji univerzitet na svetu, očekujte da će vas maltretirati Bane Rečević. Da. Ja kao ne voli univerzitete. Da. Ne, to je problem. Voli da isteruje, znaš, voli da isteruje pravdu i, ajde, molim i to ti, ali eto, možda da se mi zapitamo, ja znam da vas baš briga šta ja imam da kažem. I ja znam da sam ja komičar i da je ni nevažno i da se ne očekuje da svi vi znate da sam ja glup i neobrazovan i taksist. Kako ješ Biljana Srbljanović to? Da. Ali ipak, ipak. Razmislite malo, da li, cijel svet s jedne strane, mi sa druge i pored nas Putin. Da li stvarno imamo čemu da se nadamo dobrom? Ja ne mogu da dajem neke predloge šta je rešenje. Ja samo znam da ovo nije dobro. Ja molim sve da se uzmu u pamet, što bi se reklo, i da probamo da ne budemo protiv celog sveta. Nikad se dobro nije prošao taj koji je protiv celog sveta. I nikad nije dobro, znači po duplom osnovu, nikad nije dobro prošao taj koji je protiv celog sveta i nikad dobro nije prošao taj koji je protiv Putina. Tako da... To je, da. Predsjednik je to nazvao politikom vrdanja. Vrdanje ne daje rezultate. Meni delo je kao politika prdanja. Da, dobro. I nije dobro. Da vidimo šta kaže Debilarium. Najavljuje se prilog tako što se kaže, jedan Beograđanin mi je rekao da li je ovo regrutacija, kaže, za Kosovo. Našli neku budaletinu, pošto ne znam koji drugi izraz da iskoristim. Pa da. Odličan izraz iskoristim. Odličan izraz, za Beograđanina, kome je gradonačelnik. Ima jedan gradonačelnik budaletina, da ne kažem kog grada. Nemam drugi izraz. Ne znam koji bi drugi izraz mogao da upotrebim, znaš. Koji tako ide lupeta gluposti, znaš, I vređa građane, koji ima gradonačelnik. Budala čovjek, ja ne bih volio da sam iz tog grada, majke mi mile. Ajde da je vređu Nišli ili, ne znam, Leskovčane, pa da kažeš, vidi čoveka, priča gluposti, ili kao, nego svoje građane zove budaletinama. Ne, da ti objasnim nešto. Loš ti ugao gledanja, vrate. Ma, nema veze. Ne, ali mislim da uopšte nijedan političar ne treba ni za jednog građana ove zemlje kaže budaletina. Bez obzira šta je taj građanin rekao, znaš. Prosto nije vokabular koji se koristi u normalnom svetu. Ali dobro, Šapara sad je u ozbiljnim problemima, komunizam ga napada sa svih strana. Jeste. Brate, frka je s komunizmom, znači, toliko se diže SKU da je to pakao. Njemu je komunizam kao Osip, znaš, kao neka koprivnjača. Ne može ga se otvoriti. Iz čista mira mu se pojavljuje Srbi ga, znaš, on ne može da provali od čega je. Pa ja kapiram da frustrira to kad se ti rveš sa nekim velikim istorijskim temama, a ljudi te stalno spuštaju na nekakav priznat. Jeste, ljudi u fazonu kao, čekaj bre, ti si gradonačelnik Beograda, zašto gore autobusi, zašto nemamo šta treba da imamo, grad se raspada, a on je u fazonu, ma komunisti su zlobe. Idem da iskopam Tita. Čekaj, druže, bre, zašto gore autobusi? Idem da iskopam. E, idem da iskopam, pa to nam treba, još jedna rupa u Beogradu. Ako, još jedna rupa da nam iskopaš, prijatelj. Ajde, da. Stvarno, bro. On bi da sad i došao do kuće cveća da sredi to, nego nema autobus ispravan da dođe do gore. A peške kroz grad ne smije. Ne, može da ide, jer malo pukne neka cev, može ga zavije. Može guma da ga pogodi. Ono što je zanimljivo, naš Šapić kao veliki šampion, veliki sportista, što nikad... Jugoslovenski. Pa i jugoslovenski i srpski. On je bio i jugoslovenski, i srbo-crnogorski, i srpski reprezentativac. U svakom slučaju... kao šampionski mentalitet, ne znam, za poraz... Nisam siguran da igra samo za Srbiju. Mislim da... Ne, igra je sigurno za Srbiju. Igra je za Jugoslaviju, igra je za Srbiju, Crnu Goru i za Srbiju. I sada za SNS. Igra je sigurno za Srbiju. I sad igra za SNS. Znači sve... Sve je odigra. Pusti sad to. Sve države... Da, ne meš, da ti kažem. Ja, mi ne možemo... Kraljevina SNS. Mi ne možemo da menjamo ovo društvo ako ćemo da budemo isti koni. Okej?
Znači, nebitno, Šapić je vrhunski sportista i vrhunski šampion. To nema nikakve veze sa ovim što pravi budalo od sebe u poslednje vreme. Znaš kako sam ja? Ja kad sam gledao vaterpola, stvarno baš volim vaterpola i dok je on igrao, ja sam uvijek bio u fazonu kad je gusto, daj Šapiću, znam da će nešto da uradi. Tako sad kad tražimo smešno nešto za emisiju, uvijek sam u fazonu daj Šapića. Daj Šapiću, daj Šapića. Daj Šapića. Pa uvijek biće nešto, uvijek bude nešto. Uvijek realizuje. On kao vrhunski šampion ima mentalni sklop pobednika, ali tako i uvek ulazi u meč da bi pobedio. Tako je. Međutim, u Srpskoj naprednoj stranci ne važe ta pravila. Predsednik ima drugačiju viziju. Predsednik ima drugačiju viziju. Predsednik ima viziju da nije baš optimista. On gleda stvari malo čudno, ali da pogledamo. On računa na poraz. Računa na poraz, tako. Naša zastava i naša zemlja veoma brzo postaće simbol otpora i simbol slobode širom sveta. Širom sveta. Šta? Videćete po brojevima o kojima vam govorim kolika snaga otpora će biti naše zemlje. Naravno, izgubit ćemo, ali silina našeg otpora bit će toliko velika da će se i silnici i nasilnici tom otporu iznenaditi. Normalno izgubit ćemo. Normalno izgubit ćemo, ali taj naš otpor se izgleda, ispoljava u nekim brojkama se iskazuje. Izgleda kod njega ono poraz nije opcija, ima nastavak. Poraz nije opcija, poraz je neminovnost. Ima. Sam se to zaboravili, je stave naš. I kaže, evo, daću vam brojeve. 37, 19. 24, 29. To je dobro što ćemo biti simboli. Daj za loto, majkovo, ti smo brojeve. Već godinama smo simboli otpora i živimo te poraze koje... Ali ovo je veoma važna izjava u prošle nedelji koja je bila užasna. Bukvalno ništa nije rečeno. Da. Ništa. Pa dobro, nije. Da ćemo da izgubimo. Sigurno ćemo da izgubimo. Da, tako da, eto, ko ima neku dilemu, možete znati, znači mi gubimo. Sigurno. Okej, to se sada zna, mi ćemo izgubiti, predsednik je rekao, nisam ja izmislio. Ali će se pričati o tome... Ali da, postaćemo simbol otpora i nema da se zbunite, vi kad krenete, putujete po Evropi što niko ne zna za nas i nema pojma čega smo simbol. Možda nas nekad pomešaju sa Sibirom, ako kažete Novak Đoković, onda kažu, a da. I eventualno sad i Nikola Jokić, u principu, nikog ne boli bulja za nas i za naš otpor i za naše mišljenje o bilo čemu. Eto, to je spoljno-politička situacija u ovom trenutku. Zašto je to tako? Možda zbog toga što kad treba nešto negde da kažemo u svetu i Evropi, mi pošaljemo jednu neprizornu osobu kao što je Ljilja Pilja. Pilja, Bilja Pantić Pilja. Jesi se, Bilja Pilja. Bilja Pilja. Bilja Pilja, Pilja Vilja. Bilja Pilja zvuči kao neki biljni čaj, to je gotovo kao. Da, Bilja Pilja kao, da, za probavu. Bilja Pilja. Bilja Pilja? Kao nekad što je bilo ono. Ali šta je fora? Mi smo ovde puštali Pilju i govorili, Bože, ovo ne treba bude u našoj skupštini, nema smisla, sramota, ispod svakog nivoa. I naravno, to je siguran znak da će taj neko doći u situaciju da predstavlja Srbiju, pa da vidite kako je Bilja Pilja to uradila u vaše ime, pa mi recite da li se osjećate posebno. Uvek biti deo Srbije. Mi smo možda mala država, ali za razliku vas, mi imamo integritet i nikada se nećemo pokoriti i predati. Srbija će smatrati da razmisliće da li će biti članica organizacije koja flagrantno krši međunarodno pravo. Drage kolege, podsećam vas da po poslovniku i kodeksu ponašanja za članove ovog skupa debate se moraju voditi na jedan uredan i pristojan način. Ali pazi, možeš da kažeš da je virus prenešen u skupštini. Ne, vidi, meni je ovde glavni hit, ajde šta ona govori, ja od nje ništa pametno nikad nisam ni čuo. Ali prva reakcija ovih što su slušali, je li neko zezno prevod? Tako su se smijeli COVID. Šta priča ova žena? Ovo je snaga našeg otpora. Ovo je nulti pacijent koji je ušao u ove stane. I onda izađe ovih, znate, ne možete se ovde ponašati kao stoka, pobrkali ste skupštine. I za mesec dana vidiš u Savetu Evrope kreće ono, polivanje vodom, guranje. Mislim da se to neće desiti. Mislim da moramo da prihvatimo činjenicu da je svet ipak otišao dva stepenika dalje od nas. I svet i Bugari. Ba, Bugari. Bugari. Vidjet ćemo vi. Kad mi budemo simbol otpora u celom svetu, gde ste vi, braći? Znači da će oni preuzeti... Simbol otpora, dva je soma. Bugari su uvijek na pobedničkoj strani. Bugari, da. Bugari su u nekoliko ratova uspeli da sa strane poraženog pređu na pobedničku stranu. I ja mislim da u sledećem obraćanju treba da uradi isto što i predsednik, da spojilo je kraj
na primjer, gledate Telma i Luiz, izađe predsednik, kaže, šta gledate, poginu na kraju obi. Da. Izgubit ćemo. Mislim, znači... da, mislim da Pilja sledeći put u parlamentu treba da, da malo, ono, treba da im opsuje majku. Da, i da ne govori vi maybe small country, pošto to nije cela rečenica. To nije cela rečenica. Nešto da im kaže, ono, govnari, oši. Shitheads. Majku vam vašu. Motherfuckers. Pa u mikrofon, aj prevedi ovo, majke ti ga spalim. To je... Znači, kaže ološ. Skam. Skam. Da, na celu sa onim, Hansom Holcius. Da, da, da. Hans Holcius, da, da. Da pričate izosloti, da pojedete to što izosloti. Majku vam. Da. Holcius ti od Hansa Holciusa. Pa ona već ima govor, samo zameni imena, u stvari. Tako je, ali dobro, mislim, ja stvarno mislim da ako, ako imate ikakvu nadu da za vas postoji nade, a, a zastupa vas Pilja, vreme je da sahranite sobstvene nade. Evo, odmah da vam javim. Svi sad izađite, ostavite televizor, idite, sahranite svoje nade i onda se vratite. Sahranite da, da svoje nade. Biće u kući sveća mesta. Kad ej, ne brinite ništa, poslali smo Pilju, bit će sve u redu. I Toma Mona, oni, oni šef. A ne, šef, da, Toma Mona je više bio ono kao nadzorni organ, ne znam ja šta je. Yes. Kao malo i lepote da ide. Pa Toma Mona je išao po Briselu, kupovao dobre čokolade, znaš, da, da donesu kući. Je, ali dobro, nema veze, ajde sad. Toma i Pilja zvuči. U Ujedinjene nacije smo tašna. Malo bolje uradili, za Ujedinjene nacije smo ipak digli, tako digli nivo malo. Ako ti nije stalo, šalji Pilju. Ako ti je stalo, šalji pismo. Da. Hey! I'm Sheriff Briscoe. Who the hell are you? And I'm your postman. Hand me your gun. I'm just the postman. Ne, UN su tvrđava, tvrđava koju samo jedan čovjek može da otvori. Da li je iko uopšte ušao malo u to? Ja sam, imam jedno nepopularno mišljenje. Slušamo ga. Da, meni je okej da u, u trenucima teške nesreće po jedan narod i državu svi nekako budu na strani sudbine svog naroda i države. Nemam, nemam neki problem s tim da se pojavi Vuk Jeremić i da, da pomogne. Znam da ste svi protiv toga, uva, Vuk, smrad, prodao se, nebitno. Ja razumem to, samo mislim da nije vreme za takav potez, jer niko drugi ne može da ga razume. Ali suštinski, ne vidim kako nošenje pisma, da je Vuk otišao da priča nešto, imalo bi mi logike. Ali kako to, da baš on lično pre, ponese kovertu, kako tačno to utiče, ili neko od vas razumeo? Da li, pa zato što on ima integritet u Ujedinjenim nacijama i te ljude poznaje lično i u vreme. Ti kaže, znaš, mogu si pošleš Vuka da priča sam. Da. Pa da, ali ako Vuk ide da samo da donese kovertu... Kovertu od, odnošenje koverte je ali inicijacija. Možda, da, možda nam je pogrešna direkcija razmišljenja. Možda se takve pisma ne šalju u pisanoj formi zbog tragova, nego je Vuk kao pevajući telegram. Ne, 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 čekaj, čekaj. On ode i izrecituje. Čekaj, ozbiljno. Ne, ne, ali ima napisano. Ne, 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 ima predaće, sad ću sad, predaće pismo i preneti moju usmenu poruku. A, znači ima usmena poruka. Sigurno ima pevajući telegram, ja sam... Znači, Vuk je sve vreme u avionu bio... Usmano, we are going da pojedete to... sva govna koja ste izaslavi, počeš i od Hansa Holciusa. I on ima precrtan Hans Holcius, piše pošto, neko drugi. Piše neko... Poštovanje. I onda došao tamo i rekao, izgubit ćemo, sigurno. Mislim, ne, ali budem... Nije, došao i rekao, ja sam samo poštar. Borit ćemo se. Izgubit ćemo. Izgubit ćemo. Slušaj, slušaj, znaš kako je, pošto je srpski poštar. On je došao u Ujedinjene nacije. Popio rakicu. Ne, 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 zvao je i rekao, dobro dan, Vuk Jeremić, ovdje donio sam pismo, možete siđete. Kad ti donose one, da, službe. Tako tu mene, ulazu. Tako mene zvao dostavljač iz Volta, kaže, ja sam tu, ja kažem, gde si? Pa kaže, evo ispred garaže, možete siđete po kantebra, sam teo nosim, ne bi zvao tebe, išao bi sam. Da. Ne to su rekli i Vuku, e? Da. Ali ako nećeš, to se ladi, razumeš? Ali, ali iskreno, budimo realni, samo u teškim vremenima, normalno je da svi koji vole otadžbinu budu ovaj, ujedinjeni oko nečega. Samo, eto, loš je trenutak i loša ekipa. I ako neće, on je poslao Vuka, jer ako neće da ga puste, Vuk duva i puši od uva kuće. Da, ne može kuće, ali kaže Lokici, te sve pa ne, ne razumijem. Loka se pomerio. Ne, ne, pa ne, razmišljam sve vreme što se arča tolke pare sada Vuk Jeremić putuje avionom. Ne, tako to da. Je kao kad tvoj neko što? Ide u Banjaluku, pa lepa, ti pošliš paket po njemu. Ne, ali čekaj, ti možeš da ukutaš poruku, to je pismo i možda snimiš glasovnu poruku. Malo budeš ozbiljan, brate, pa nismo mi banana neka. Ovo je pa ovo što imaš ove aplikacije. Dobro, šalješ bivšeg predsednika Skupštine Ujedinjenih nacija tamo da, mislim,
to je sve okej potez, znaš. A. Samo što je... Malo je skup, mislim, možda je okej, ali je skup. Kad ti brineš za lovu, pogotovo tuđe. Pa vidiš da smo pred propašću, šta ću sad, je? Evo, ako će jedna avio karta da nas u kanali, znaš. Nije skup. Vidi, možda je išao prvom klasom. Nije skup, jer Vuk leti na onoj metli za kvidič. A onda u redu. Ovo je sada dupla šala kao da, Harry Potter. Da. Svega ima, e. On nema šta težište sa Vuk Jeremić, Sunđer Bob na Vuk Jeremić, Harry Potter. Potter. Da ga diže na jedan nivo, razumiješ? I diže našo očekivanje. Moram malo da to protisvojira, pa ću se nasmijati da malo kasnije. Samo magijom možemo. Samo magijom. Broj nedelje. 100% verovatnoća da je kompliment kad ti medved kaže da si krava. $5,890, broj stvari kojima bi Šapić pre govorio nego o stanju u Beogradu. 1. Broj pisama potrebnih da Vuk Jeremić od devojčice za linčovanje postane gospodin Jeremić. To sam primetio, znaš. Da, da. Da, da. Od Vuk devojčica do gospodin Jeremić, čim je uzao pismo, to je odmah, znaš. Pa i dobro, nema veze, eto, ajde vidjet ćemo šta će... Ali nije, to je lepo našem društvu u poslednje vreme, da smo mi postali pomirljivi. Viš kako ljudi koji su... Ma jesmo, bre, ej. Jesmo. Mirimo se, stalno smo u procesu mirenja. Znaš zašto, to je zbog Dodikovih čestih dolazaka. Jeste. Jer on sa ovim da su novinarke krave, prosto čini sva ova naša sranja benignim. Da, spušta našu tenziju. On u stvari, on spusti letvicu još niže, onda si ti u fazonu, pa dobro, viš da nismo mi toliko, ono... Ali dobro, verovatno će da se izvini posle nekog vremena, posle će Vuka Jeremića da odnese izvinjenje. Onda Vuk Jeremić nosi pismo novinarki Enjer. Možda sam rekao krava, ali ja sam mislio na bifteka, to je najbolji deo krave. I usmenu poruku. Ruža. I usmenu poruku. I usmenu poruku. Viš što meni sad tu zanima? Ako on može novinarke da naziva kravama, da li onda on odobrava sad da njemu novinarke kažu... Vole. Pa ja nisam teo da govorim... Pa ne vole ga, da. Pa ne vole ga. Bilo šta tog tipa uvredljivog, nemam pojma. Medo. Pa Medo je simpa, je. E da, Medo je ako ima para, je li tako? Ali ako bi ona njemu rekla, gospodine Dodik, vi kao najpoznatija bukva u ovom delu Evrope, da li bi to bilo sada uvredljivo ako on ju zove krava? Znaš? Pa dobro, bukva, bukvica. Ako mu kaže vi kao jablan, to je pohvala. Pa ne, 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 sve se oči ti kažem. Ti sad sretneš se sa Lokom, na primjer. I kažeš, dobar dan, gospodine Nešović. I ti si tu odredio ton razgovora. Razgovor, dalje. Tako je. Dođeš, pa mu kažeš. I onda on odgovara, valjda, jel tako? Isto merom. I onda nivo razgovora pada. Tako i sad ako on ju zove kravom, ona njemu možda kaže šta hoće. To je pitala Danica Vučanić, kako se zovete vi kojima mi krave... Postavljamo pitanje, da. Ali nije on dao još uvek odgovor. Znači, on bi bio šarena vrata, nemam pojma. Pa ne znam. Pa ne znam šta bi bio, majke, nisam bio u situaciji da me neko nazove kravom. Da. Pa pazi, kad bi te neko nazvao bukvom, ja se ne bi naljutio, ali kad bi me nazvao balvanom, onda biste naljutio. E, pa bravo. Mislim da je ipak jedno, znaš, drvo je divno. Znači, jedino što preostaje novinar Ken, jedan na sledećoj konferenciji kaže gospodin Dodik, vi kao balvan. Vi kao balvan, da. Fosna, to je isto drvo. Da, to je prerađeno. Fosna, ne, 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 drvo. Balvan je rudimentaran. Da, da, da. I balvan može se koristiti samo za neku skelu preko Drine i to, a? A da. Možda je bolje trupac. Ne, trupac imamo već zauzeto za Andrija Miloševića. Duga neka priča, ne bilo. Da, da, da. Duga je priča. Dobro, da sad idemo malo dalje. Bane, ispratio si kao naš saradnik za visoko novinarstvo. Tako, svi se sećamo borbe koje postoji dalje, borbe... Dnevne novine borbe, tako? Da, da, postoji, ne znam. Imaju urednika, gospodina Jorgića, čest gost kod Jovane Jeremić. I neverovatno povela se rasprava o seksu. Neverovatno. O kakvog seksu? U smislu imali borbe u seksu ili... U smislu da li je seks bolji u dvoje ili u... Neka kaže gospodina. Pa ne znam šta, single? Solo. Solo. To onda nije seks, ali se drugačije zove. Pošto tenis je individualan sport, nije kolektivan u skladu s mojim karakterom, jer ja ne umem u paru ništa da, osim što u paru moraš da budeš kad si u ljubavi s nekim, to je logično, i u paru se vodi ljubav, jel tako? Ništa drugo u paru, ostalo ne znam da radi. Najviše volim ovako samostalno... Pa ima neki koji sami pokušavaju da vode ljubav, ali mislim da to nije to. To je sve u pokušaju, to je sve imitacija. Opet mora nekog da zamišljaš. To ne može, to ne ide, to ne ide, to ne ide. E sad, ovo je pitanje. Da li je ova devojka bila u fazonu
ne ide, ne ide, slažem se, ili bilo u fazonu, Bože, ja ne verujem šta se meni. Ne, ne, ja mislim da ona bila u fazonu, ne ide, ne ide. Ne, da taj fazon. Da, pa ona da ima problem s tim šta sluša, ne bi dolazila, znaš. A znam mada, ja moram priznati da gospodin Jorgić izgleda kao ekspert za vođenje ljubavi sam sa solo. To sam teo da kažem, on vratno sedi i smučilo mu se kao, može i solo, ali to ne valja, prijatelju. Znači, kaže, mogu da pokušam, izgubit ću sigurno. Ali borit ću se. Ali borit ću se. Ali dobro je ideja. Neke brojeve. Metafizičko je pitanje, da li je vođenje ljubavi sa samim sobom legitimno? Mislim. I da li je kako misliš da li je legitimno? Pa mislim, da li možeš da ga nazoveš, tako kažem? Njega da nazoveš možeš, nego ne, da ja mislim da to nije vođenje ljubavi. I ja isto ima mislim da nije. Ima izraz za to. Da. Ali mislim da je gospodinu Jergiću lakše ako to zove vođenje ljubavi da objasni sebi. Ali ako ti imaš dvojnu maštu, razumeš, i ako ti možeš da zamišljaš stvari, onda, mislim, uz pomoć virtualne inteligencije... Ali čekaj ovako, ima svoje ime, ali ako ga nazivaš vođenjem ljubavi, samo ovo mi je bitno, da li onda psiholog, mislim, sam on... To je bilo psihološko pitanje. On je kompetentan. Da li sam sa sobom, pa? Ako zoveš, kako zoveš, okej, ali ako to sa sobom zoveš vođenje ljubavi, da li je homoseksualizam? Da. Pa nije. Autoerotizam. Nije zato što ti u stvari seksualno opštiš sa duhovnom svojom stranom. Tako je, sa svojim... Pa to je tvoj avatar, Bane. Kapiraš? Ako sam sa sobom. Avatar. Pa u pesmi Harisa Džinovića ja bi opet sam sa sobom. Da, to je... Možda, ne znam, u svakom slučaju Jovana bi mogla malo da obogati... Vrlo, vrlo teška i duboka tema za radio jutarnje časove. Da. Mogla bi da obogati program, da pozove svog partnera i da vode ljubav u studiju da svi to gledaju. Kako, da. Kako, misliš kako, treba ti pokažem kako, evo dođi na mesto se. Da vidiš kako je, kako telefonsku govornicu. A zašto bi to neko gledao, s ovom, to meni interesuje. Ja moram na poslu. Evo, Jovana, ako stvarno hoćeš najveći šer ikada, zovi partnera svog, dečka, momka. Opet da imamo, da. Voditi ljubav, to još niko nikada nije radio, a ti si osoba koja voli da radi stvari koje niko nikada nije radio. I... Gospodin Jorgić može da gleda. Zamisli, oni su... Zamisli, njih dvoje u telefonskoj govornici, a ovo iz borbe kao dahće, pa zamagli staklo. Pa mi ništa ne vidimo, daš. Pa iz režije viču, briši staklo, mamu ti je, on kao... E, to bi bila borba. Ali evo, to je odgovor na Banetovo pitanje. Ako su oni na telefonu i jedno i drugo, oni de facto su sami sa sobom, a u stvari... Na kom telefonu? Ne, oni misle na govornicu, ne... Ne, ima na telefonu govornici. Ja bi da ona i njen partner budu u govornici, vode ljubav. Ne vidi se skroz, jer su oni prozorčići mali, razumeš me? I onda Jorgić još dodatno kad ga zamagli, to neće biti vulgarno, bit će smerom. Ko je tu s kim, u stvari? Meni deluje da si ti malo razmišljao o ovome i bez ovog prilika. On ima koncertu razliku. Tako što spavljuje zadnje godine dana. Uporno zaboravljate ključnu razliku između vas i mene, a to je da ja uvek razmišljam uredničkim mozgom. Jeste. On ima zaštićenu emisiju. To mora da bude uređeno, shvataš? Ne, ovde se već postao malo i reditelj, malo si počeo da reži. Razmišljaš i o Šeru. Pa, o Šeru najviše razmišljam. Pa vi mislite da ovaj uspeh se sam ovde desio? Ovi nevjerovatni rezultati ovde, da je to kao palo s neba, šta? Draganče, zašto je haos na Pinku? Čekaj pre kako se završava. Zašto je haos na Pinku? Lava, Pinka ima drugih briga, tako. On se bavi surovim biznisom. Dok smo se ostavili u tom svetu erotike, ideja i zamišljenja, realnosti ili maske... Samo ti kaže, evo, go Sarapa, zamisli sam uđe go Sarapa. Evo Sarapa da bude go 3,5 minuta u studiju, ako i on ne ode na share 40, to me pije. Sigurno. Da. Jer to izvunete, go Sarapa, go, pa šta radi? Nemam pojma, nešto će da bude. Milion ljudi ovako. A on samo, zamisli njega, on go, i kad svi sad čekaju, on samo uzme i uradi. E, on dok trese nos, svi sam ovako radili. Da. Evo ti odmah imaš sve. E, pa da, ali vidiš, naš mozak... I onda ulazi Jovana Jeremić na monociklu. Naš mozak... Ne, znaš šta? Naš mozak funkcioniše... Sam Sarapa u govornici go. Ne može stane u govornici. Ja hoću da kažem, naš mozak radi tako da Sarapa može da bude u svom standardnom izdanju i samo u jednom trenutku da se pojavi ispis... Go Sarapa. Ne. Svi bi ljudi zamislili isto što i ti, isto bišo še, a on ne mora. Ali ti razmišljaš mozgom B92, zato nikad ništa niste ni napisali. To je, brate. Go Sarapa i da se emisija zove Pepi Dugi Sarapa. Mora da ima gosta da bude neko Siniša Mali, neko Haju. Kalibar taj. A nema šta bre, go Sarapa u studiju, Jovana na monociklu, završena priča. Jorgić? Jorgić sve. Jorgić duva i magli. Jorgić magli prozore i go, ovde je mogu dobro je.
Razmislite sad samo. Evo razmislite. Daj nam malo vremena da razmislite. Da se vratimo, da budemo samo istini za volju. Ja sam dao mogućnost psihologu da nastavi dalje. Ali on je želeo da... Ima blokadu. Da vrati ja ovde. Ja samo kažem da je i Pink zbog toga, ako ikad neko spočitavao neozbiljno sadržaja, ili Pink na različite načine edukuje svoje takozvane hardcore viewere, da. Ljudi koji ne mogu da izdrže bez elite. I još jedna rubrika je sad nedavno uvedena u dnevnik Pinka koja se meni jako dopala, to je berzanski izveštaj. Ali ne bilo kakav berzanski izveštaj, nego koliko je Željko zaradio na berzi. To je u stvari Žeks izveštaj koji postoji već godinama. Sve što Žeks radi, sve što Žeks radi i sad pošto je Žeks želeo sa svojim hard viewerima, skoro sve, da podeli, on je sad podelio i tu činjenicu da je vrlo uspešan berzanski manipulant ili kako god hoćete, da je zaradio velike pare i evo sad na radost svih gledalaca Pinka prikaza... Mislim da manipulant nije dobar izraz. Berzanski špekulant. Špekulant, da kažeš, možda, ali da trguje na berzi. Jer ispostavilo se da je kupovina velikog broja akcija kompanije Google u septembru 2022. Dovelo do velike zarade, 60% na uložena sredstva i čestitamo Žeksu na toj mudri i nadamo se da ćemo nastaviti da i ako želi da podigne akcije Pinka, Sara Pago i ona na monocu. Jeste. I koliki će tu porez da bude, isto jako. Porez je nebitan star za Žeksa, on radi drugačije, ti to ne razumiješ. Propustio mi, Draga, lepu vest, ovo je bila moja lepa vest. Da, dobro, Draganče, psiholog, on voli da... Kultura, pristojnost, odlučnost u sprovođenju kulturoloških mera. Tako je. Jednom reći u Momčilo Bajagić. Momčilo Bajagić Bajaga i neverovatna slučajnost u kom momentu se RTS uključi u živ program i dobijemo ovako jedan fenomenalan događaj. Znači, Bajaga, promocija i RTS uključenje u prenose te promocije. Mi sad idemo u svečani hol zgrade Radiotelevizije Srbije u Takumskoj ulici, gde u toku promocije reizdanja LP ploče Pozitivna geografija Bajage i instruktora u limitiranom tiražu povodom 40 godina od objavljivanja ovog značajnog autorskog muzičkog materijala. Jel mogu da vas zamolim da prestanete da pričate ovde? Evo, blizu je napolje da se izađe, da se popuši cigara ili šta već. Okej. Nije da sad hoću baš atmosferu neku, ono, specijalnu, ali red je da se bar čujemo dobro. Inače, ja ne čujem baš najbolje, tako da ako ja čujem buku, onda znači da je velika. Ali kako ti dođeš na posebnu promociju Bajagi i Bajaga govori, ti u tom momentu imaš nešto važno da pričaš Dragančiću. Ja, znaš šta, to nam se svima desilo koji vodimo neki program negde, izlazimo na binu. Samo stvarno problem kad se desi Bajagi na događaju koji je posvećen Bajagi. Bajagi, u sred RTS-a. Da, promocija Bajaginog albuma u RTS-u. Svi su došli zbog Bajage, Bajaga izlazi na binu, oni nastavljaju da pričaju. To je ko ti kad si radio onaj mol, šta je bilo? To je jedno od najboljih iskustava. Najbolji nastup u istoriji. Ja sam isto tako radio za jednu pivaru, znači mogu sam komotno završen program, izđem napolje da niko ni ne zna da sam bio tu. Ne, ovo niko ni ne zna da sam ja bio tu, stvarno. Ali zvili... Pričali međusobno, jeli kada priča. Jedna osoba se jako dobro zabavljala. Jeste. Da, pa da, ti voliš da gledaš tuđe muke. Ne, tek ti korporativni nastupi. Ja sam moj problem bio rešio tako što sam naručio pivo drugog proizvođača. I to je izazvalo tajac. Ja sam hteo smeh, nisam hteo tajac. Ali kao, počet ćemo sad od ovog tajca. Počet ćemo sad. Od tajca. To je tajlanđanin na slovenačku. Ali Bajaga ne treba da ide u Skupštinu Srbije nikad, ni pod kojim ostavim. Mislim da nije ni na Mravu. Ja isto mislim da sigurno. Ali samo ću kažem, to govorenje i prekidanje, kažu ljudi koji su imali priliku prvi put da uđu, da je to prosto nevjerovatno, ti ustaneš i treba nešto da govoriš i svo vreme ti je žamor. Da, ali dobro, svi smo to prošli, kažem, koji imamo i ti si sigurno u situaciji. Osim ako nećeš sad ovde se predstaviš kao tip koji kad izađe na binu, svi za neme i kroš. Što li Draganče ima da kaže? Treba da kaže samo go Sarapo i svi za neme. Da, go Sarapo. Da, i Jovana na monociklu, ne zaboravite. To je jako bitan detalj da bi ceo performans imao smisla. Da, jer bez nje nema smisla go Sarapo. Tako je. Điđo, ali to go Sarapo. Dobro za...
Strašno me podsjećate na moju pokojnu babu, ona je imala Alzheimera, znaš. I dok je bila živa. I ti tako pričaš nešto, znaš, i baba samo izađeš nekim pitanjem koje, jer u njene glavi se to zavrtilo, znaš. To je sad, živ taj čovjek. Da, da, zavrtilo se. Lakše mi je da procesuiram go Sarapa nego go Sarapa, go Sarapa. Pa da, samo ti šta ti je lakše da procesuiraš, ti samo izgovori. Pa, hvala. To bi se reklo u Kragujevcu, whatever works for you. Hvala vam, hvala dragi kolegi. Tajac može da se izazove i muzikom, yes. Jeli, odnosno prekid priče među publikom, može se izazove i muzikom, i ljudi bi rekli to je jednostavan posao kad pogledaju naše muzičare, ali nije. Ovi naši ne sviraju svadbe pa ne znaju. Pa da, kakav je to lebac. Koliko to ozbiljna stvar. Koliko je to lebac sa 9 kora težak, na koliko stvari mora da se obrati pažnja. Ja sam slučajno letao na internetu Pavle Dejanić, inače sjajan tip, ja ga poznajem, pozdravit ću ga ovom prilikom, je pričao o... Pavle ili Dejan? Da, Dejan Pavlović. Dejan Pavlović. Pavle Dejanić. Je pričao o težinama svog posla. Kao, o težini kao svog posla. Ja razmišljam o poslu 24-7. Ja pitam moje mlade, koja je Perina najduža veza bila? Kako je zvala ta devojka? Ako je bila Marija, Branka, Jovana, Jelana, Nataša, ne, nema slučajno te pesme. To. Ne, mlada se vređa ako je neko bio sa nekom Marijom u vezi 7 godina, a momci istiraju na pesmi Marija, Marija, Boža Nikolića. Nije lepo. Dalje, jel se ženiš? Ok, jel ima namenskih pesama, sabarskih? Ima. Dobro, jesmo li svi među živima? Što to znači? Znači da te ja vidim prvi put u životu, da li smem da pevam pesmu Danas majko ženiš sa svoga sina? Ne znam da li ti majka među živima. Ja vragovan i moj djeda, jel može? Pa može mladinim. Pa ne može ni mladinim. Jer tvoj deka nije živ. Pa kada će da promlačuje se? To su užasno, užasno bitne stvari. Moje pitanje za Pavla. Ostalo problem. Šta pevaš, brate? Šta pevaš, druže? Da, da, vrlo ozbiljna tema. O čemu pevaš? Ja znam da kada se prave te playliste, ti tu naglasiš ono. To stvarno ljudi radi. Ta intelligence se odradi. Ja ne sumijem, ali evo recimo vi kad svirate negde demonja, na primer, da li, brate, radite anketu publikom? Ne, vas bole, bolja vi. Zato Pavle kad dođe... Zato baba preplaće veselje. Ono... radi Pavle sahran. Zato imate tri sirke godišnje. Pavle uradi upitnik lepo, spomenat. Evo, Loko, hoće Pavla za sahran. Ne, ne, da, uzmite ga kao specijalnog savjetnika da, da. Za da može, sahranu. Znaš što može tebi na sahranu peo? Desi u ovom glupom hotelu. Ništa nisam razumela, trebao se. Ovo nije bilo smešno. Ne, kako nije, bre, ne, ovo je bilo, ne bi, mislim... Pa dobro, otišu si sarmu, probao nisi te hitove neke, znaš. Znam, ali nemojte to, dajte nešto malo ali bolje. Ali čekaj, ti ako i poizbacuješ imena, pa pokojnike... Pa ne sva imena, samo najdužu vezu. Samo najdužu. Samo najdužu vezu. On ima dati ljude, nebitno je, ali ta Marija s kojim je za malo bio pred venčanjem... Ali vidi, uvek može se padne, neka budala naruči, nikom nije žao kao meni što mi drago sada druge žene. Ili kao baš od takvi su joj čuvale tetke sladnim trajnom, a njoj umrla tetka sladnom trajnom, ne može da pevaš. A ne, ne može da radi instrumentala. Možda su ekolozi ovi njeni. Ne može ni strano, here I go again on my own, ne može ni to. Ne može ni to. To peva Jorgić. Jorgić. Here I go again on my own. Poki da, no, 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 no. Kad smo kod budalaština, Šešelj na Happy-u. Vidi, ja mislim da to nije budalaština, mislim da je to terapijski ili traženje prijatelja. Šešelj jednom nedeljno dođe, malo da se jeli ispriča, i to izgleda otprilike ovako. Mi u Narodnom satu razgovaramo sa profesorom doktorom Vojislavom Šešeljem ispred Srpske radikalne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. A zbog ove emisije imala si specijalni tretman. Profesore, da li možemo ovaj segment da nazovemo dnevna doza nebuloza? Francuska tu ima obaveza. Vučić nam nije saopštio o čemu je konkretno razgovarao sa Macronom po pitanju Savjeta Evrope, Kosova, po pitanju prijema te lažne države. Vidite šta se dešava sa Đilasom. Đilas je pukao psihički. A zašto? Jer simfonijski orkestar izvodi se na nade. Šta smo imali onda sa Slovenijom u Kraljevstvu Srba, Hrvata, Slovenaca, to je bio prvi naziv države, pa Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, što je bio drugi naziv, pa u Kraljevini Jugoslavije. U Drugom svjetskom ratu, dakle, tu je bilo i Lira, Tračana, Dačana, Kelta, Gepida, ovih, njih, ne mogu vam sve nabrojati. Kako beleži najveći vizantijski istoričar iz 10. veka. I ja sam upoznao dušu Vlaha. Profesore, da li možemo ovaj segment da nazovemo dnevna doza nebuloza?
Možemo, kruna, možemo. Šešeljevo gostovanje djeluje kao kad uzmeš da motaš celodnevni program neke televizije, postaneš na svaki sat trenutno. Svega ima, brate. Ne, ali ovo je baš monkey brain, baš skače s tebe na temu. Nema... To je montaž. Ne, Bane ga je malo, znaš. Pa dobro, znam, ali nije mnogo, nije mnogo pogrešio. On je zivo, ali po pet minuta radi. Kad je došao do Gepida, kruna je već bio pozdravio. Znaš što je meni zanimljivo? Kruna je na ivici da shvati da čovjek ipak nije genije. Znači, sad ovo je 72. put i ono je u fazonu, je... Nešto nije u redu. Ovaj možda nije genije. Pred kraj razgovor ona kaže, pa dobro, možemo o tome, možda da pričamo sljedećeg petka. Ja skapiram da on petkom dolazi na petku. Da, pa šta mu je kontrola? I onda... Pa šta? Ovo mu je blizu. Ovo mu je blizu. Posle urologa na ketu, to je to. Da. Ima pored i apoteku. A, da, sve mu blizu. Da. Sve mu je kontrola. Petkom ujutru. Je samo sledeći put on urinu kulturu da pročita u program. Tako je, tako je, tako je. Draganče, GSP u haosu, ti si to isprti, idemo brzo, samo nemamo vremena. Idemo brzo, ovo, dakle, mnogo jer problema. Jer za dva minuta uleće Jovana na monociklu. Tako je, ovaj... mnogo problema, da li to... Ne, ovo nije slučajno. Znaš, za nedelju danas sam ja pokušao da seberem te akcije diverzantske protiv Šapića, koji se bavi, kako smo partizanski rekli... Partizanski diverzantski. Ko stoji iza tih akcija, još uvek nisam ovaj, siguran. Ali evo, samo u nekoliko dana... Segment saobraćaja pokazuje na prvom mestu, to je autobus sa specijalnim vrstom vazdušnog hlađenja. Cooler. To se nekad radilo na Fići, da mu se... Ovo je samo u posljednjih nekoliko dana, da ljudi jeste, ne misle da... Jeste, ovo je u posljednjih nedelju dana o materijal. Oni autobusi što su goreli pre... To je bilo pre prošle. Da. Znači, imali smo diverziju na hlađenju autobusa, nedugo, zatim... Izgleda šašao, ali ovaj se neće zapaliti. Novi Beograd i Jurija Gagarina, sedmica stoji, devetka naleće na nju, devetka je, nema, kočnice nisu odkazile su... Nije zato što je žena vozila, žena je uradila sve da to spreči. Sudar ova dva autobusa, čak smo... Tramvaje. To je retka prilika da možemo da vidimo parenje dva tramvaje u svom prirodnom stanju. Jeste. Pa rekli smo nabavljaju nove tramvaje, tako nabavljaju. Na sreću nema nastavljali. Pa normalno da će devetka sa Banjice da opali s bulevara, znaš. Moja nečeka je bila u autobusu, ona kaže da se digla ona stogoviću tramvaju, pardon, izvinjam se, autobusu. Znači, digla se... U ovom što je primio ili ovom što je udario? Ona je bila u onom što je udario, ja mislim. I digla se stogodišnja prašina iz ovih starih, kad je rekla nisu ovi novi. Tu je Šapić u pravu. To je prašina iz dobro. To je taj komunistička prašina čuvena. Oni tako tresu prašinu iz tramvaja. I ako slučajno želite da, recimo, sumnju... Najrizičnije je samo da, sad smo otišli u haos, ali najrizičnije je valja i kaže daj da izađem. Ne, međutim, evo šta se desi kad pokušate da izađete iz autobusa. Znači, nije ni izlaz. Ne može već tek tako da se izađe iz... Majstora nema izlaz. Da. Nema srednja, samo na prednja. Da, na prednja ne može, na prednja je ulaz. To je za ove koji nisu platili kartu, bro. To je nova tehnika. Samo pitanje glasi ko to radi u ovom... Komišolovka, čovječe. Pa da. Tako je, i ja bih zamolio komuniste da ne rade ovo. Prestanu. Narod strada je. Tako je. Ako imate neke diverzije, radite god diverzije preuzima protiv... odgovornost za ovo. Tako, jer ako nastavite ovako za svaki ranjen, kako zove, trava i... Šapić je da strelja 100 autobusa. Da. Lažne vesti! Nakon što je proizveo dobar deo fosilnih goriva koje su odgovorne za globalne klimatske promene, Dubai iz nekog razloga poplavljen. Nezahvalan narod umesto letećih automobila hoće kanalizaciju, ne shvatajući da letećim automobilima mogu da budu iznad svih svojih problema. Aleksandar Vučić poslao pisma evropskim liderima u vezi sa prijemom takozvanog Kosova u Savet Evrope. Tako da, Kosovo je sada kandidat za članicu Saveta Evrope. Opširnije u vestima u 11. Dobro, idemo dalje sa rubrikom Srbi u belom svetu. Ti si, Draganče, isprtio našeg brata Bobija Marjanovića. Ovom prilikom ga pozdravljam. Veliki pozdrav. I koliki je car? Mislim, igrao je za mnogo. Ogroman je car. 2-2-2-5-2-20. Ali, što se kaže, ne pljuje u bunar iz kog je vodu pio. Nikad. Man je dobar čovjek. On je dobar čovjek. Prvenstveno. I ovaj jedan klip koji se pojavio prikazuje njegovo... nastup protiv svog bivšeg tima Clippersa, gde je bacao slobodna, a ovaj... evo ga. Ako promaši oba slobodna bacanja, publika dobija besplatnu piletinu u sali. I on im sad kaže, sad ću promašiti vas. Sad ću da vam rešim to.
I eto, promašio i drugu. Stigla je piletina za, za navijače Clippersa, znači... I prozvali su ga Boban, man of the people. Man of the people. Man of the people. A što je najbolje, nešto je bilo tesna utakmica, nije bilo kao komoto... Da, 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 on je promašio u trenutku kad bi njegovom timu značilo da... da... Siguran sam da je trener oduševljen što je on man of people. Ja mislim da trener nema nikakvo očekivanje. A imao je još jedan, u toj utakmici gaf, radio je podbacivanje sa protivničkim centrom koji je 40 cm niže. Da, da, njega je pustio ga je da on, kao da, da, on, loptu. Da, da. Znači, Boban i kad gubi, raduje, on, ljudi se raduju. Bobi je showman. To je to, ali pre svega dobar čovjek, stvarno. Yes. Mislim, jednom je zabavljao turiste u Rovinju. Majke mi, tako što je stao pored mene i ostao 15 minuta tu. Izgledalo je kao da mi izvadio iz džepa, znaš, i... Da. Kao, lepo je ovde u Rovinju, ovo je moj baštanski patuljak. sad će nešto da mi zrecituje, nema da brinete ništa. Yes. Lokice, mnogi koji rade sa mnom i rade na ovoj emisiji, strpili su razne stvari ovih godina. Draganče ostao bez jutarnjeg, Bane i Điđa su dobili svoju kaznu, a to je još 3 godine rada sa mnom. Ti kao stari ljubitelj Gucija doživao si napad Louis Vuittona. Izgled Louis Vuittona. Ja sam, moram reći da sam lično doživao taj napad Louis Vuittona. I onda sam se pozabavio malo više tom temom i shvatio da Louis Vuitton uopšte nije neki... neko ko treba da dođe. Louis Vuitton je među nama. On je, tako, još od kosovskog boja. Još od kosovskog boja. To je stara, evo, ovo je stara Louis Vuitton rezidencija u Lajkovcu. On je inače čovjek poreklom iz Lajkovca, vidiš ima gore. Pa to je Lajkovac. Lajkovac. To je Vuitton iz Lajkovca. Ono što lajtovački Vuitton. Ne, ne, Veljko. Veljko Lajkovačke. U svakom slučaju, ovo što je predsednik je, divno što on je pozvao Louis Vuittona, ja bi se s tim ne zažem, ali predsednik nije znao da je Louis Vuitton ipak naš čovek među nama, naš sugrađanin. I evo i dokaza, sad imamo i video, pa predsednik da ne bude zabludi. Otac potvrđuje da je kuća opremljena nameštajem u stilu poznatih brendova, ali radi očuvanja privatnosti unutrašnjost nismo zabeležili kamerom. I nameštaj i sve je u stilu Louis Vuitton. Louis Vuitton, brate! A to je kao austrijski onaj vilah što se zove filah, u stvari, to je to. Da. Pa kao vilah što je filah. Pa ne, ne, u Nemačkom se to tako čitao. A da, Louis Vuitton. Verovatno, ja ne znam, nisam uradio domaći, vratno su gastarbajteri iz Nemačke. Da. Pa kažu Louis Vuitton. Sigurno se kaže Louis. Tako da, eto, to je to. Mislim. I kako vi Gučijevci to podnosite? Pa mi Gučijevci sad spremamo jedan kontranapad, borit ćemo se, ali ćemo izgubiti, sigurno. Znači, on je Guči u Mladenovac. Ali otpor će biti neviđen. Otpor će biti neviđen, mi ćemo s ovim našim Guči cipelicama... Ostati simbol otpora. Daj nam neki brojeve. Da. Mi ćemo Guči cipu. Izve ovu Guči papuču i onda tuče onom šanalom. Da. Tako. Premali je Lajkovac za njih dvojicu. Da, premali je Lajkovac za njih dvojicu. Ili ćemo imati neki pokret nekog ovako nenasilnog otpora, tako što ćemo se svojim cipalicama udarati u glavu ispred, da, ispred trgovinskog centra. E, samo sebe udarati u glavu. Na sledećem nastupu Desingericinom lokaj. Da, Guči giljem udaraju. Ili ćemo pozvati Desingericom, se predloži u našem otporu. Treba da osnovite društvo za borbu protiv Louis Vuittona, Louis Piton. I vi kao ljubitelji Pitona da nastupite tu, razumiš, oštro, oštro i to je to. Ali ne znam, moram nego da korporiramo nas Gučijevce, Guči, Muči, moram da mislimo nešto. Ne moram neku Guči. Parolu. Ne, samo Guči u mojoj kući. Tako je. To. Sponzor sledeće, onog trubača u Guči. U, otvorimo neki restoran i može ući samo ko nosi Guči. Je, pa da, znaš kako? Trubače obučeš u Guči, onda su oni trubači u Guči. Trubači u Guči. Je li ima, brate, možda ovaj festival trube u Louis Vuitton? Nema, brate. Nema. Eventualno će Mane. Tako je, batice, nema tu ništa. Da, vidimo. Šta bi rekao, izvoli, Mane, slobodno. Pa neka, bre, ajde. Ne, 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 treba nam ta jedna preka. Treba nam ta tvoja misla. Ja i osjećam da je to prava misla za ovaj trenutak. A nije, glupo je. Sabor, nema, nema. Sabor u Guči, sponsor Springfield. Mora neko i da plati. Dobro. Ajde. Lepo rekao da čutim. Nema veze, se čutim. Sljedeći put ga kaže da je bolje da ćuti, da ga poslušamo. Nema veze, isići ćemo poslednjih 16 minuta, mislim. Da imam šta bi rekao Kennedy da je u Srbiji. Sve od broja nedelje. Ask not what your country can do for you, as a doctor carrying a letter of a salve on the top of his head. Or as ball. Dobro, da vidimo lepe vesti, Draganče, tvoje lepe vesti.
Pa ja, moram kažem, moja lepo, jes, pričali smo, je stvarno jedna nevjerojatna činjenica da su se praktično istovremeno operisali Burazir i Keva i da su svi zgurali Ilići, dva od dva, idemo, Marjanović. Bravo. Pogledaj. Kako su se... Istovremeno su imali neke intervencije i zaglavili u bolici Keva i Burazir i sad je sve okej. Okay, ne, ja sam skapirao da su operisali jednu drugu, rekao. Ne, nisu stigli do Ilići, baš vam je stalo, budete u lepim mestima. Nešto nas je bilo potiralo, ali evo, izvuku smo se, hvala Bogu, dobro. Dobro. Sve je krenulo od kad si u Bulji preno onu hobotnicu. Da, da, da. Povuko si, znaš, prokleo te Triton. Da. I on sad je ovako, i ja, on nisam izvodio hobotnicu. Ja, lignica. Bane, tvoja lepa vest. E, moja lepa vest je stiglena fotelja. Eto. To je vrlo lepa vest za nas, yes. Što smo svi poveliki. Kakva je fotelja? E, fotelja je ona... Pušto, digne noge, ona. Ona, da, ona. A? Zk. Tak. Ko Chandler i Joey. I sad tako da sad dođemo da isprobamo. Sad odmah posle snimanja. U 8 na doručak. Doneo je, doneo je. Ono što diže, ja. I sad možemo... Diže noge. Da. To, noge. I sad možemo svi da legnemo kad gledamo TV, jer što ne bi ležao sve vreme da gledaš TV. Kako svi da legite na jednu? Kolika je fotelja? Ne, ja imam ugao na garnituru i bila je frka za trećeg. A sad na ugao na garnituru. Ali sad svako ima svoje mesto. Sad svako ima svoje mesto. I čije fotelje? E, pa Ivanina, iako je ona bila u fazonu, evo, Konstantine, stalno te teramo na fotelju, sad ćeš da dobiješ fotelju da ti bude udobno i ona je sad stalno na fotelju. Valjda ćeš pored žene da budeš normalno. Ne, pa nije. Fotelja za jednu osobu. Oni će na ugaonu, a mali neki. Ne, žena uzela fotelju. Neće, bre, mali. Beže od tebe. Oni mali će na ugaonu. Dobro. Ništa. Mi smo bili prošlog vikenda u muzeju Jugoslavije, vodili smo decu da vide šta će Čika Šapić da skloni odakle. Dok još tu. Dok još imaš šta se vidi. Da, fantastično je, svako treba dobro da posjeti. Bili smo izmišljanje boljeg sveta, postavka Ježeva kućica, predivno je. Ja sam čak i učestvovao u toj izložbi, imao sam tu čast i priliku. Hvala ljudima iz Muzeja Jugoslavije što su mi dali tu priliku. Pa ti sarađuješ sa njima. I da, da. Ti si komunista, šta je? Ti komunista, to je još jedino zlo koje nam je hvalilo da nam naučiš ovde na vrat. Da, evo, izvinjavam. Pa skače mi sreda Jovanki Radaković, nikad. Nikad u životu, bet. Meni samo fali da budem ustaša, izdajnik, komunista. Da. Žilasova pudla... Dobro, ovo Šolakova pudla, to sam skinuo s vrata. Da. Ali si se prodao. Ali si se prodao. Sad je, znaš... Sad ćemo da... Da, sad si prodao na Žilasova pudla. Logica, tvoja lepa vest. Dakle, novi singl mog saradnika, mladog Sergeja Pajića, njegovog drugara Krisa Day Day. Ne samo da je ovaj viralni hit svuda u regionu, nego je došao na 40. mesto svetskom trendingu, tako da svih pesama na YouTube-u danas u ovom svetu, on na 40. mesto. Tako da, želim da mu čestitam mladim izvođačima, i Baskovom i Warnerovom marketing timu, što mogu da srpsku muziku ponesu tako visoko. Da. Solidno 40. mesto, što bi rekli u Jugoslaviji. Pa to je top 40, izvini. Da, top 40, ladno ušao u format. Znaš kako je nekad bilo u SFRJ, izvinjam se, gradonačelniku, da je bilo onda ako skijaš bude 27. i oni kažu solidan 27. Da, ovo je vrhunski top 40. Ovo je vrhunski rezultat, da. Je li ovo pravi Chevrolet? Da. Sjajno, možemo da uzmemo da ga vozimo? Možemo. Ali možemo da stavimo na haubu golog Sarapa i ono geplik pozdrav. Pa to je ono, go Sarapa, to je to. Go Sarapa, da. To je naš sledeći singl, možda možemo da iskoristimo isto ovo, napravimo verziju ovog. Ima logika. Go Sarapa, go. Već imaš me, go Power Rangers. Samo ja znam Dani Štajdehar, bez Dani Štajdehar, vratite se posle. Mene više zabavlja Sarapa.
Dobro, to je bilo sve što smo spremili za večeras. Nadam se da ne kunete sebe što ste ostali kraj malih ekrana. Nikom. Ako kunete sebe što ste ostali kraj malih ekrana, ja sam siguran da je to zbog nečega što ste gledali pre nas. Tako je. A da mi s tim nemamo nikakve veze. Dakle, ovo je najbolja emisija svih vremena. Da. Kome se ovo ne sviđa, ta je potpuni, kako kažeš, budaletina. Znači. Pa ne bih ja ređao, ali nemam drugu reč. Ta je budaletina. I u svakom slučaju, ja sam vam odavno, pre nekoliko godina, rekao da se ne date, braćo i sestre, da će biti da će vam određivati gde smete da letujete, pa su vam sad zabranili Grčku, pa da će vas terati nositi ove frizure, slušate onu muziku i na kraju došli ste do toga da vas zovu budaletinama i kravama. Ako vam treba još neki znak da stvari nisu kako treba, pogledajte onda ste ili budaletina ili krava. Tako da... Šalim se, ja vas mnogo volim. Ali, razmislite malo. Laku noć, vidimo se u petak u 20:30, TV Nova S.